Moja današnja gošća je odnedavno zaštitno lice ružičaste televizije. Ona je spremna da sa svojim sagovornicima razgovara o svim mogućim temama i pitanjima gađa pravo u centar. Produkcija Pinka je prepoznala njen potencijal i ove sezone je pružila priliku da vodi najgledaniji reality program u Srbiji. Ona će ove sezone za drugare stavljati na muke i rešetati ih pitanjima. Sa mnom danas, Ana Radulović. Ana, pre svega želim da ti čestitam na novoj prilici koju si dobila. Ja moram iskreno ti kažem da mi je mnogo drago zbog tebe i mislim da zaslužuješ i da si na pravom mestu gde treba da budeš. Hvala ti od srca i mislim već si mi i čestitala, ali hajde i sad ovako kod tebe u emisiji, mi je drago da to čujem. Hvala ti pogotovo što stvarno znam da je iskrena tvoja čestitka i znam od kad mi ti to želiš, tako da baš mi je drago što smo evo danas ovde da malo pričamo i od kad sam deo Elite. Kako je došlo uopšte do toga, do te saradnje? Ko je tu inicirao da postaneš sada deo Elite? Pa, koje Da li je to bila tvoja inicijativa, neka tvoja želja, pa su članovi produkcije to prepoznali? Moja želja bila to odavno. Moja želja bila i da budem deo zadruge. Mislim, ko se bavi ovim poslom i kaže da nema takvu želju, taj nije iskren, odmah da se razumemo, ali eto, desilo se nekako spontano, dobila sam poziv za emisiju Narod pita, verovatno, pretpostavljam da sam se dobro, što se kaže, snašla, pokazala, da su bili zadovoljni, onda je usledio poziv i da budem deo Elite i dobila sam poziv, nisam ništa ja, što se kaže, nagoveštavala, ja zvala ili bilo šta, ja sam dobila poziv. A što je bilo to presudno? Zato što ti si prethodne sezone vodila Narod pita dok su Dušica i Darko bili na odmoru. Nisam. U prethodnoj sezoni si imala neko isto učešće u Narod pita? Ne, imala sam samo jednom pitanje novinara. Da. Menjala sam Dušicu jedan dan i to je to. I tada su isto bili pozitivni komentari gledalaca, koliko sam mogla da ispratim. Da, ali nekako ja sam uvijek bila deo. Ja samo mogu kažem da sam bila deo svega toga s obzirom da emisija koju sam radila na Redu se bavila dešavanjima u zadruzi, bila je usko povezana, to je bila jedina emisija u kojoj smo mogli da gledamo preglede dana iz zadruge. Bila sam na svakoj zadrugoviziji, što se kaže, bila sam deo te kuće i ranije, ali evo sada je usledio poziv za Elitu, to je da kažemo, hajde malo drugačiji novi projekat, nije zadruga zadruga, već je zadruga 7 Elita. Ne znam, ja mislim da se sve dešava sa razlogom i u pravo vreme, očigledno da je pravo vreme bilo sada. Da si me pitala, na primjer, pre godinu dana ili dve, da li bih volela, ja bih rekla da i krivo mi je što nisam u tom trenutku bila, ali sad s ove tačke gledišta definitivno je ovo pravi trenutak za ovako nešto. A kako su te prihvatili Dušica, Ivana, Darko? Da li su ti dali neki savjet? Da li si zadovoljna na koji način su oni reagovali na tu vest? Da, što se tiče njih, pa mi već dugo, da kažem, i sarađujemo i radimo zajedno i deo smo iste kuće. Ivana i ja smo u stvari i počele zajedno ovaj posao u emisiji Pitam za druga, zajedno smo krenule tu. Nisam sada pitala, pričala sam sa Ivanom najviše i ona je ta koja mi je davala savete. Verujem da sam pitala Darka i Dušicu, sigurno sam da bi mi dali i oni. Darka sam, na primjer, pitala za savete kad je bila prva zadrugovizija, zato što je to meni bilo prvo pojavljivanje na zadrugoviziji. On je bio tu i on mi je mnogo pomogao. Verujem isto tako da mi sad treba neki savet, on bi mi rekao, ali naravno konsultujemo se u vezi emisije, pitamo jedni druge o nekim dešavanjima, kad ko vodi i ostalo. Ali prihvatili su me sjajno. Mislim, još odavno, pogotovo sada i verujem da i njima znači onako raspodelili smo se i svi smo onako puni energije, napunili smo baterije tokom leta, tako da svi smo srećni i zadovoljni. A da li ste sada već napravili tu neku podelu da svako ima svoj fiksan termin i svako ima svoju neku emisiju koju vodi? Ili ćete se rotirati po danima? Ne znam, da ćeš jednog dana, jedne nedelje ti voditi pitanja novinara, da ćeš sledeće nedelje... Vidit ćemo kako će biti. Za sada ova nedelja je prošla ovako i vidit ćemo nadalje. Ja verujem da će ovo biti neki dani koji ćemo najviše raditi, ali sigurna sam da će biti neki dani kada ćemo se rotirati. A pridružila vam se i Maša Mihajlović ove sezone. Šta misliš o njoj, kako se snašla? Mnogi kažu kao devojka nema iskustva, ali lepo je startovala i prihvatili su je gledalci. Boga mi ima ona iskustva. S obzirom na to da je mlada i jeste ona radila na Pink RS-u, nije toliko imala voditeljskog iskustva do sada. Ako mene pitaš, super se snašla i svi smo onako drugačiji i svako od nas ima neki, što se kaže, svoj
fazon ili da kažem način vođenja emisije, njoj baš leži i baš mm-hmm. nekako leže ta pitanja gledalaca i s obzirom da je to radi na portalu, ona je neko ko čita i komentare i ko je upućen i šta gledalci stvarno i pitaju i pišu i ostalo, tako da odlična je. Vidit ćemo nadalje, verujem da će biti sve bolje i bolje, kao i svako od nas. Ti ostaješ i deo Red televizije, nastavljaš da vodiš Pitam za druga. Pridružuje ti se od ove sezone i Dalila Dragović. Da. Da li ćete vas dve zajedno voditi emisiju ili će ona biti na neki način tvoja naslednica? Pa mi ćemo svi zajedno voditi emisiju. E sada, ja ću ostati deo, i kao što si rekla, i emisije Pitam za druga, ali svako će imati isto svoje dane. Kao što imamo u Eliti, tako ćemo imati sada i u Pitam za druga. Nije naslednica, ona je samo, sada što se kaže, uklopila se. Kao što sam se uklopila u tim Darka, Dušice i Ivane, i sada i Maša, tako se i Dalila uklopila u naš tim. Šta misliš, što njoj nije prvo iskustvo kao ulozi voditelja, da li se tebi dopada na koji način ona vodi emisije? Pa ja moram da budem iskrena, nisam toliko ispratila njene emisije, ali sam čula da su ona super snašla i čim su ih pozvali da bude deo Pitam za druga, sigurno se dobro snašla u toj ulozi, tako da ne sumnjam u nju i verujem da će, što se kaže, da pokida. Ja sam ispratila njene emisije, moram priznati da se meni dopada kod nje što je njoj fokus na gostu i baš postavlja pravo pitanje u pravo vreme i mislim da će se super snaći u ovoj emisiji. Sigurna sam da hoće, stvarno. I da kažem, da se ogradim, nije da nisam žela da pogledam njene emisije, jer ja stvarno nisam stizala da gledam ništa sem Zadruge i tako će ostati i sada. Sada sve sem Elite, ali kažem ti ono, čula sam samo pozitivne komentare i čim se pozvali da bude deo Pitam za druga, sigurno ona to radila onako kako treba. Marko Đedović sada ponovo postaje reality učesnik. Mm-hmm. Šta misliš sada o toj promeni s obzirom da on bio deo produkcije, bio je član produkcije, bio je voditelj, sada ponovo postaje reality učesnik. Šta misliš, koja uloga mu više leži? Ma njemu sve uloge leže, veruj mi. Ja sam jako srećna što je on sada učesnik, zato što, eto, kao voditelj, on nije mogao baš uvek da kaže možda neki komentar koji stvarno on misli, jer moramo da budemo objektivni, jel tako, kao voditelji, znaš, evo, i sama kako je to. Tako da, mnogi su ga priželjkivali da ga vide kao komentatora unutar Bele kuće, tako da ja sam srećna što je on deo sada i što je učesnik i vidjet ćemo kako će biti. A koliko će tebi biti izazovno s obzirom na to da ste se vas dvoje družili ranije, da sada prekineš neko njegovo izlaganje, da ga zaustaviš, da ga pomeneš kada misliš da je to potrebno? Pa ako moraću. Mislim da me neće dovoditi u te situacije, ali ako bude moralo, isto kao i svakog učesnika. On nema sada tu privilegiju. Ja sam se šalila par puta, kogod da uđe i neki moji najbliži da uđu, ja bi u toj situaciji, kažu ljudi, čist račun duga ljubav. Ja sam sa Markom pričala u prethodnoj emisiji i on mi je rekao da on nije sujetan i da je sa vama obavio razgovor, da vi možete ga pitate sve, da ga prekinete i da tu nema ljutnje i da on shvata to kao sve po posao. On sada u stvari najbolje razume, jer je on bio i učesnik i voditelj i sada učesnik i on najbolje zna od prošle sezone kako je u stvari to. Jer i on je sigurno morao da prekine nekog kao voditelja, možda nije želeo. Ti si imala par nezgodnih situacija tokom emisije Narod pita. Kako si uspela da ostaneš tako profesionalna, da ne promeniš gestikulaciju lica? Stvarno? Da. Ispalo je kao da te ne dotiču te neke stvari. Zanima me šta se to dešavalo iza kamera za vreme reklama. Da li su ti se Jelena i Ana izvinile? Da li ste razgovarale o toj situaciji koja se desila? Znaš kako, nisam razgovarala o toj situaciji. Pitali su me i da li sam se čula sa nekim od njih nakon emisije. Oni su bili gosti emisije Narod pita i nema potrebe privatno da se čujem ni sa kim. Tako da, o gestikulaciji, pa šta da ti kažem, nekako spremna sam na sve. Možda zbog toga nisam imala neku reakciju da sam se, Bog zna kako, iznenadila. Pogotovo je to kada je
Jelena Golubović u pitanju, s obzirom da je ona reality igrač i da sam imala prilike da je gledam i na Farmi i u Zadruzi i da od nje stvarno nekako možemo sve da očekujemo. Nije prvi put da se ponela prema voditeljima nekorektno, tako da mogla sam to da očekujem od nje. A što se tiče situacije sa Anom, opet kažem, ne bih volila to više da komentarišem, zato što ja, što nekako prolazi vreme, ali dalje se priča o toj situaciji, ja bih volila da se zatvori ta tema i onda ću se stvarno truditi da uopšte ne komentarišem. Nisam se čula privatno sa njima i to je moj komentar. Ti si nekoliko godinama radi voditeljski posao, izgradila si neku svoju karijeru. Da li te pogađa to što sad kruže neki komentari da si zbog Ane dobila tu poziciju koju si danas dobila? Pošto se sve nekako to desilo nakon te noći. Da. Pa, šta da ti kažem, ja stvarno znaju ljudi koliko dugo sam u ovom poslu i stvarno ako neko je pomislio da sam ja dobila zbog te situacije posao, tačnije da budem deo elite, ja mogu samo da se nasmejem, zato što sam ja već dugo deo te kuće, tako da ta situacija sigurno nije bila presudna. Kako je izgledalo kada si vodila emisiju kada su gosti bili Aleksandra i Dejan? Šta se tu dešavalo za vreme reklama? Da li su oni komunicirali tajno? I oni stvarno nisu komunicirali. Meni je bilo onako, ne mogu da kažem zanimljivo jer ljudi će da se uhvate, aha, njoj je to zanimljivo, nego bilo mi je čudno. Ja sam bila u zgradi, Dejan je već stigao, kada je stigla i Aleksandar, stvarno se nisu pozdravili. To sam ja i rekla u emisiji, pitala sam ih zašto se nisu pozdravili. Nisu pričali ni tokom reklama, oni bukvalno nisu reč progovorili i biću stvarno iskreno, oni se nisu ni pogledali. Ja sam baš i u emisiji rekla, pa ako ćete se pogledate u oči, vi se niste pogledali, oni nisu želeli, tako da stvarno nije bilo nikakve komunikacije. A da li su te stavili na neke muke s obzirom da su onako davali šture odgovore? Pa nisu me stavili na muke, ali mi je krivo kada dođu gosti i tako nekako ne žele da daju neki duži odgovor, s obzirom da sam sigurna da imaju i tekako šta da kažu na neka pitanja na koje nisu želeli da odgovaraju i bili su u vezi i svašta se izdešavalo posle njihove veze. Prosto sam sigurna da imaju duži komentar, opet s druge strane razumem što nisu želeli da odgovaraju, sigurna sam da i oni žele da se ograde od nekih situacija i da se završi sa tom temom, ali naravno da mi je draže kada gost dođe i raspriča se, mislim, znaš i ti kako je to. Tako da nisu me stavili na muke, ali bi mi bilo draže da su mi odgovarali na sva pitanja onako kako oni umeju, zato što znamo i Deki kakav je komentator i Aleksandra, pogotovo u poslednje sezone i kako je i komentarisala i kako je pričala i sve, znam da bi bilo mnogo zanimljivije da su pričali, ali opet poštujem i što nisu. A da li si ti zadovoljna kako si se snašla sa zadrugarima u Beloj kući? Na način na koji si postavila autoritet, da li te slušaju, da li je to sve okej? Stvarno me slušaju. Slušaju, da kažem, poštuju, tako ću reći, poštuju me. I baš sam onako srećna što je tako i ja bih volila da tako i ostane. I mogu ti reći stvarno da toliko uživam i da je toliko lepa atmosfera, toliko pozitivna energija u Beloj kući. Pa čak i kada, ne znam to da objasnim, čak i kada su neke teme koje nisu baš toliko pozitivne, opet se osjeća neka lepa energija. Ja moram to da kažem jer često se komentarisalo, učesnici komentarišu pa drugačije u Beloj kući, pa ovako je za crnim stolom, pa onako je. Meni je energija divna i stvarno su svi za sada sjajni. I ja se šalim tako, ja kada završim emisiju, ja kažem, meni se još ostaje. Izađem pa kažem, meni se još ostaje. Tako da ja se nadam da će tako biti i u narednim mesecima. Ja bih volila. A da li ti predstavlja problem da nekoga kazniš nedeljnim honorarom ukoliko vidiš da nema poštovanja s njegove strane? Pa ne bih volila da dođe do toga, ali ako dođe do nepoštovanja, sigurna sam da će reagovati ko treba da reaguje, ali ne bih volila da dolazi do toga. Da, imali smo onu situaciju između Ivane Šopić i jednog zadrugara, gde on je... Dobro, sa razlogom je. Ona je sa razlogom definitivno, jer nema potrebe da se neko ne poštuje, pogotovo ne voditelji. I kažem ti, ako dođe do neke takve situacije, reagovaće sigurno sam ko treba. A kako ti se čini ovogodišnji zadrugari? Da li su uspeli da opravdaju taj epitet elite? Odlični su.
mislim da će tek opravdati. U samom startu imamo neke priče koje su onako i potresle i zainteresovale čitav region pa i šire. I nekako su drugačiji, svako je drugačiji, svako ima neku priču iza sebe koju, da kažem, vuče i mislim da će se svašta u narednom periodu dešavati, ali ono što mogu da vidim jeste da su već zainteresovali i da se mnogo njih već nekako, da kažem, izdvojilo. A šta misliš o ovom ljubavnom trouglu Stani, Jasmin i Aneli? Pa, da sad iznosim neko svoje mišljenje... Da, jasno mi da to ne možeš da uđeš dublje. Ali iskreno, da budem i ja sam neko ko, kao neko ko posmatra zadrugu, i ja jedno čekam da vidim šta će se dešavati, jer jako onako... Pa što ima oprečne priče, ne zna se ko tu iznosi istinu. Zbunjujuće, Boga mi, znaš, ne znam šta će to biti. Baš ne znam. Bojana je svojom tužnom pričom uspela da rasplače Darka. Da li si ti imala nekad... Mislim da je sve rasplakala. Da. Videli smo da je ceo crni sto, svi su plakali, svi su splakali u studiju. Da. Kako ti komentarišeš tu priču? Joj, to je mnogo teško kada čujemo neke tako tužne priče, ne zaplakati. Ja sam imala priliku da radim sa njima emisiju kada su pričali o sebi. Imali su 5 minuta da kažu nešto o sebi. Evo, ježim se kada se setim. Mislim, sad ću tebi reći, ja ne znam kako sam se ja suzdržala taj dan da ne zaplačem. Inače sam neko ko je emotivan i pogotovo slab kada su takve neke priče i kada su priče vezane za decu. I onda je par učesnika onako tako nekako jedni za drugim su išli i svako je imao neku pretužnu, prejaku priču. I jedan od učesnika je spomenuo i svoju decu. Ja sam, bukvalno, meni su bile oči pune suze, ja sam samo ovako treptala da ne zaplačem. Nije problem i da mi voditelji zaplačemo, ali nekako sam pokušala da se suzdržim da ne bude, aha, vidi je, plače, da ne pomisle da su lažne suze, ali eto, kada je Bojanina bila priča u pitanju, ja mislim da niko nije mogao da se suzdrži. Iskreno, ja sam razgovarala sa Bojanom pred ulazak u zadrugu i kolegi i ja nismo stekle utisak da se takva neka tužna priča krije iza nje. Mi smo razgovarali i ona nekako... Što deluje mnogo jako. Da, mnogo jako deluje i mnogo je davala nekako šture odgovore. Da, ne, jesam, nisam, ništa ona nama nije nagovestila da ona ima tako neku tešku priču. Eto, u toj emisiji kada sam ja radila, ona nije spomenula to. Nekako, da se vratim i na ove priče, kad sam se suzdržala, ljudi su pričali, pa imali su 5 minuta, pa odemo dalje. Ja mislim da je, na primjer, neko nastavio da priča duže, kao što je Bojana imala priliku priča duže, ne bih mogla da se iskontrolišem sigurno. A što se tiče Bojane, ona isto imala 5 minuta i ona je tada rekla o sebi, uopšte nije spomenula to sve. Tek sutra, da, tek uveče kada su bila pitanja novinara i kada je Darko bio tu, izvini, sad ja sam se vratila na te priče, ja se izgubim kad pričamo, ti si me pitala, da, ona ne deluje. Delo je jako, delo je onako oštro, delo je, ima onako svoj stav i mogu ti reći, samo svaka čast njoj. A šta ti najviše voliš kod voditeljskog posla, šta je to na što te umara, što ti smeta, što bi promenila? Ništa me ne umara. Ništa ne bih menjala. Neko će da kaže, ma važe što je ništa ne umara, ali stvarno, jesam ja umorna nekada da se meni spavi sve to. Ali toliko volim ovaj posao, toliko uživam u njemu, toliko me strah kad tako pričam, da stvarno bilo koji drugi posao ja ne bih mogla da se ovako pronađem. Pretrasli smo sve teme što se tiče tvog posla. Ili idemo na privatni, jel? Idemo malo na privatni. Ja žurim, požurim, bit ću kratka. Ti nisi imala neke skandale, samo što se pojavila u posljednje vreme jedna vest da ste se Mirče i ti razveli zbog treće osobe. Ti i ja smo razgovarale privatno, pa me zanima da sad i pred kamerama kažeš zapravo šta je prava istina. Evo, stvarno da kažem i ovako što se kaže živa reč, ja sam radila emisiju veče pre, da, nedelja uveče, mi smo birali, mislim, gledalci su birali mistera i misicu elite. Malo sam duže spavala, suprug je vodio sina u školu
Ja sam se probudila u jednom trenutku, palim telefon, pošto imam naviku sad u poslednje vreme da gasim telefon uveče kada legnem, da bih mogla stvarno da, da odmorim. Ja sam se probudila, ja sam toliko propuštenih poziva imala od, mislim da si me i ti zvala, i tvoje kolege, i poruke, i sada ja ovako vidim i ne smem da otvorim, ne znam šta je, baš sam se onako uplašila. Kao, možda je nešto vezano za emisiju, ali baš da ste me i zvali i pisali, toliko to mi je bilo čudno. Ja vidim, ne znam čiji sam prvo chat otvorila i vidim onako iz nekih novina, razvodi se Ana Radulović, ali sve onako sa uzvičnikom. Da. Znači, bukvalno je konstatacija. Potrebno bilo. Znači, nije ono kao ono što vi stavite u upitnik, pa kao, da li se razvodi, kao šuška se ili ostalo, kao razvodi se. Da, navodila se treća osoba da se uplela u vaš odnos i da je to zapravo problem. Znači, ja sam to još u krevet ovako čitam i gledam. Supravo spava. Tu mi čovek. Ja kao razmišljam da se stvarno razvodimo i da se nešto desilo, ne bi joj mogao da zaspio, mi mene probudio. I, mislim, šalu na stranu, stvarno, baš sam se nekako šokirala, jer nikada do sada nisam imala ovakvu situaciju i baš na otvaranju Elite sam ja i prokomentarisala da sa svima vama imam sjajnu saradnju, da ste od mog pojavljivanja obratili pažnju na mene nekako prirodnim putem i pre nego što sam došla, da kažemo, na ovu poziciju i stvarno, stvarno imam sve najbolje moguće da kažem i o saradnjama i o tekstovima koji su izlazili. Dobro izađe nekad naslov, onako nekako provokativan, ali ne mogu da se ljutim ja ako čim provokativno, stvarno nisam imala problema. I onda dolazimo u situaciju da su okačili nešto što stvarno nije istina. Prvi put da vidim nešto što nema veze, bukvalno mogu da kažem nema veze sa vezom. E sada oni su, neki portali nisu svi preneli, su preuzeli vest iz nekih novina, tako piše. Ja sam videla, posle su mi poslali i te novine, ne znam zašto. Ja mogu samo da kažem da ne znam zašto je to pisalo, mogu da potvrdim, ja da potvrdim da suprug sigurno to nije izjavio i da se sigurno ne razvodimo. E sada, zašto je to pisano, ne znam, i reći ću ovo kod tebe u emisiji da, to sam i izjavila, ali reći ću ovako živa reč, da kako ti, tako i sve tvoje kolege, tačnije sve moje kolege, budu sigurne da nešto tako ili šta god veliko u mom životu da se dešava, prvo će čuti od mene. Znači, da ne daj Bože dođem do toga, ja sam sigurna da bih ja postupila tako što bih ja vas obavestila. Ja sam došla do toga i toga, želim da vi znate, jer sigurno ćete saznati u nekom trenutku, bolje da se zna od mene, jer tako, jel tako? Tako da, sigurno ćete svaku veliku stvar u mom životu saznati prvo od mene i ja bih voljela da nikada više ne dođe do ovakve situacije, jer i nema potrebe, i kolege smo, što se kaže, i ponavljam, od mene ćete čuti. A Mirče, kako je reagovao tad u toj situaciji? On se probudio nakon par sati posle mene i on se isto onako, da kažemo, nasmeo, pogotovo zato što, na primjer, da je pisalo u novinama, da sam ja potvrdila, on bi možda ustao i pitao, da, jesi ti ovo pričala, kako se ti ovo priča ovako? On se tek nasmeo, zato što stvarno zna da nije nešto tako izjavio, kamoli treća osoba, šta je pisalo kolega ili ne znam nije šta, da je on kolegi rekao da postoji, tako je nešto pisalo, prijatelj, da sad ne grešim. Ali u svakom slučaju, stvarno, kao što možeš da vidiš, nije isto. Ti sada imaš dosta obaveza oko posla, pa kako uspeš da uskladiš taj neki poslovni i privatni život da ne trpi ni porodica, ni dete, ni posao? Ustajem rano, nema više odmora preko dana, nekad sam znala onako da dremnem pre posla, nema više odmora. Ustajem rano, spremam dete za školu pre podne, ako ide popodne, jurim na 100 strana, svedok si mi da nosim dva džaka sa stvarima, da stignem svuda, tako da sve se može kad se hoće i pogotovo kad se nešto voli. Ja znam kakva si ti majka, ali da li te nervira što mnogi u komentarima udaraju na tvoje mačinstvo? Eto, Ana izlazi, eto, Ana ne dolazi kući, gde je dete? Sigurno si pročitala te komentare. Da, to me pre pogađalo. U poslednje vreme se trudim stvarno da ne čitam komentare. Ne mogu da kažem da nikada nisam pročitala. Da, čitala sam pogotovo na početku. I prvi put kad sam videla tako neki komentar, to me najviše, mogu da kažem, nekako pogodilo.
I tad sam nekako, u stvari, rekla sebe više neću čitati komentare. Mada ljudi oko mene znaju kakva sam majka i nekako najbolje to može da se vidi po detetu. Da sad pričaš sa njim, najbolje bi zaključila kakva sam mama i u kakvom okruženju živi i u kakvoj porodici živi i koliko je to jedno srećno dete. Tako da, onda ja pogledam njega kako je on srećan, radostan, kako je dobar, kako je kulturan, kako je vaspitan. Ma sve najbolje mogu da kažem i da kažem, pa što se ja nerviram zbog komentara nekog koga i ne poznajem. A kako se nosiš sa tim što se Mirče bavi? A u kafanu ću uvek ići. Aha. Čekam da poraste on, pa ću da ga vodim u kafanu, tako da onda, kada on poraste, neće komentarisati da sam sama, ja ću njega da vodim. A kako se nosiš sa tim što se Mirče bavi isto javnim poslom, okruženja nekim lepim devojkama na nastupima? Da li tu ima neke ljubomore? Ja bi se uplašila da lepe devojke ne idu kod njega na nastupe, zato što imaju šta da čuju, imaju šta da vide i treba da se ode kod njega na nastup, tako da nisam ljubomorna, ne smeta mi. On se ovim poslom bavi više od 15 godina. Stvarno mi ne smeta. Nekada sam i ja išla na njegove nastupe, sada ne stižem toliko. Ali onog trenutka, ako se nekada desi da ne idu lepe devojke kod njega na nastup, tog trenutka ću se ja uplašiti. Jako ću se uplašiti. A da li ima ljubomore sa njegove strane? Sigurna sam da ti u inbox dobijaš svakakve poruke, da ti prilaze momci, da ti šalju neke lepe komentare. Pa nema, zato što je on u ovom poslu mnogo duže nego ja. I on je neko ko najbolje razume ovaj posao i... Možda on nekada oseti ljubomoru, ali mi nije to nekako prenosio i ne utiče to na naš odnos, tako da nema ljubomora, bar da ja znam. A zamisli kada bi Mirče odlučio da uđe u zadrugu kao reality učesnik, a ti voditeljka, da li bi ti to predstavljalo problem? U smislu, da se vraćamo na ono kao i za Đedovića, da li bi mi predstavljao problem zbog vođenja? Da, samo što ne možemo porediti jer opet Đedovići. Pa dobro, naravno, da. U ovom slučaju možda bi mi i predstavljalo problem, ali ako bi on to odlučio, onda bi morao da bude svestan da ja moram da budem profesionalna i da tu nema, što se kaže, gledanja kroz prste. A da li bi ga podržala? Bih. Da. Bih, što da ne. A šta misliš, da li... Ja sam još davno bila za to da on uđe u reality, ali on nekako stvarno puno radi i onda nekako... I ja sada dosta radim i ne znam, nekako mislim da u ovom trenutku ne bi smo mogli baš sve da uskladimo kada bi on ušao i kada ne bi bio tu 24 sata mesecima. E li nekada razgovarao možda sa članima produkcije o tome? Nemoj to da me pitaš, na to ne mogu da ti govorim. Hvala ti puno na izvanom vremenu i na iskrenom razgovoru. Uživala sam u našem razgovoru. I ja uvek uživam u razgovoru sa tobom i uvek uživam da dođem ovde i malo pre sam ovako sela i ja kažem da li da sedim ovako ili ovako i onda razmišljam pa ja sam ovde doma, ću da sedim i ovako, jel da, opušteno kod vas. Ne kao gost, nego kao deo i vaše kuće. Hvala. Gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz portal Srbija danas.